moji ljudi, dobrodošli još jedan novi video. Danas opet vlog. Idemo malo do Kamenice da vidimo tamo šta ima. Nisam dugo bio, negde dalje nisam mogao nešto zbog zdravlja, pa evo sad po prvi put idem malo dalje od grada. Malo, nije to puno, ali malo. Sa mnom je Uroš, jedno ga tamo otišao. Sad ćete vidjeti, samo da ićemo kroz Parkovu, da, jer je mnogo bolje i zanimljivije, nema gužve. Hop. Opa. Op, palio sam je. Mašite ka kameri. Pozdrav za sve fana. Ajde, ićemo ovuda dole. Ja, otkad nisam jurio ovuda, brate. Ne znam da li ćemo kroz Kamenički, aj vidjet ću. Možda... Kamenički nam najbrže. Pa jest. Ali ne znam, idemo ovuda dole. Ajde, vidjet ćemo, dogovorit ćemo se. Ne znam, pa da. Možemo nasipom tamo gore, pa... E, da. U stvari neću tu, da. Ićemo baš ovuda, ili ćemo nekim drugim putem, vidjet ćemo. Da. Možda preko Mišeluka, pa onda. Zato što prošli put sam tu udahnuo aluminijum, ako se sećaš. Da. Znači, zato što ne znam šta je, baš znači aluminijum u vazduhu. Da li neko nešto prska, ne znam, aj ti prvi. Tamo pa kod dečeg sela gore. Opa, kako su mi ćelave gume. Nisam još zamenio tačno, ne osjetim da mi onako drži ko pre. Dobro, pa je sve nizbrdo. Pa se nisam ni umorio sad toliko. Ne znam ni koliko ova baterica ima. Nema 100%, ali dobro, izdržat će, držat će. Nisam ni video koliko ima. Ali napunila se dosta. No, otkad nisam ovuda prošao, ja, ima godin dana skoro. Malo uzbrdo ovo sad već. Nije kardi. Ko će ovde prvi? A? Ko će prvi ovde? Svakako stavimo dole na onom nasipu. Dobro, tu ćemo negde. Kako da će? Ajde, iću ja, ali ovde ne znam zašto idu kolima. Ja bi ovde zabranio kolima da idu, zašto se spuštaju biciklisti sad. Sad će tamo ni ovde oni vidjeti u videu, znači ja bi to zabranio ovde kola. Viš ti to stane sa strane, ti se spuštaš od ozgo, ko mi sad, razumeš, izletiti auto i onda ti budeš kriv. Sećaš ovde? Ali onda zlete u travu ovako, nema čoveka, ono, nestao. A baka je kad je mogu izgledati. Dobro, baka je, znači izašao auto, baka je, taj snimak nemam, nisam nimao tad kameru. To da sam snimio, ju, znači tad smo išli skoro svi. Ja ne znam, to je... To je Goran kad je. Goran je hit. Bićemo fini, nećemo biti. Nećemo biti da vulgarni. Da, nema Gorana danas jer ne može zbog škole. Ovaj, misli smo da ide s nama, ali ne može. Ovi ostali, ni oni, a? Svi su, svi su se razbežali, ono. Svi se razbježali, mene samog ostavili. Ja sam Bojana. Svi do Bojana? Ne, neki dan. Svi Bojana, ono... Mrđu, mrđu. A, mrđu, da. A, dobro.
gradaš. Moguće. Ajmo, vidit ćemo desno. A volim ja te male uličice, to je meni interesantno. Samo da sam stavio još one gume, da mi bolje drži. Pošto ove drže, ali već ćelavo, krampo, nema šta ni da drži više. Znam. Aj sad smo malo... Ajmo ovdje stati da se popijemo, znači. Pa možemo i nuda. A šta ovo? A šta bi da stanemo gore sa strane? Popijemo vode malo i... Ajde onda da vidim da ne mogu ovdje čovjeku kroz dvorište. Čekaj da vidim. Da li ima tu negde desno? To je kad mi išli levo, pa smo lutali svuda. Ićemo i sad i tuda, to ti je gore. Znam ja sad tuda gde je sve. Tamo odem gore, ali nema gde da se spusti. Stvari ima tamo. Samo nadam se da neće niko izaći. Tu, pošto je nama stop, pa zato. Ali to tek tamo poslije. A otkad nisam jurio, ne pamtim. Znači, kažem, godinu dana. Em, nisam bio tu, pa korona. Pa ne mogu da treniram, ne mogu da vozim. Da. Nego ko penzioner. Samo po gradu i tako, šetnja i to. Možemo tu kod mosta. Ja vidimo. Ajde, nema kola, ajde, desno, piče. Tu pa eno stani tamo kod onog crveno-belog, eno ti tamo. Tu ćemo stati, taman ću ja isključiti da prekontrolišem bateriju. Pa nemoj tu, ovdje gore. Ne, vesaj. Evo, stat ćemo ovdje da ja bateriju prekontrolišem i da popijem ovdje. Evo, mogu i ovdje gore. Op. Sa vlogom, pa smo napravili pauzu, Uroš je već otišao. Sad ću ga i ja stići. Ju. Opa, auto, stani. Zabranjeno fotografisanje, vidi ovaj znak. E, ovo moram da snimim. E, ovo je. Ovo ću slow motion da stavim, zabranjeno fotografisanje. Ajmo gore, ne, gore, gore. Da, da, išli smo gore. Ajde, nema, ajde, dok nije kamion. Ju, kako bilo dobro. Ajmo još jednom. Nema šanse. Sad treba uzbrdo. E, ovaj baš ide kod nas. Nema, radni dan. Ide auto. Odnosno, kamion, brate, nisam ga ni čuo. Ja sam mislio da ide auto. A, ovo, brate, sve uzbrdo. Šta da guramo? Da. Ajde, to ne moram snimati guranje, ajde. Evo da upalim, da vidite gdje smo od Novog Sada. Skroz gore. Sam stao ovdje na ciglu. Evo ovako, na dole. Koliko se vidi. Ajde ovoga konja. Ali ne znam sad koliko se vidi, eno, ima tamo žeželjevi i to. Da probam ovako malo, slabo se vidi, ali nemam gde, evo, staću još gore. Vidi se sve bukvalno odavde.
tamo tri kule liman, ovako pravo, vamo desno Žeželj, eno i Sloboda, vidiš da viri tamo. Sad ćemo mi tu da časkom. Ono se tamo isto pravi neka kuća, ne znam, ne vidiš ti odatle, ono, kao zgrada neka tamo. Jel vidiš pravo? A vidim našto je grad. Da, vidim ja od ozgo sve. To i nema više šta. Nisovu, ne znam, Nisovu zgradu, ček od prilike gde bi mogu da se orijentiram. Ja, za Nisovu, to je tu negde, znači gde je Sloboda, eno tamo, eno je Nisova isto. Vidi se odavde Nisova. Isto tamo. Ona od mermera i stakla. Pa idemo sad kući, šta? Dosta smo. Pa da, idemo. Sad ću da nastavim dalje. Idemo preko Mišeluka. Po meni najbolje. Opa. Šta rotiram na Mišeluku? Pa preko Kamenice sad ćemo, evo, tamo će vidjeti. Tu preko instituta u stvari. Pored instituta, pa... Pa sad je sve nizbrdo, još ovo malo uzbrdo i onda je nizbrdo. I samo kočiš i gas malo i časkom ćeš se spustiti. Možeš snimat kako buram, ne znaš? Ne, pa ne znam, ono mogu šta, pa mogu i ovako. Malo, ne moram uvijek snimati da vozim. Može vlog biti ovako nešto. Ajde da pređemo bar. Ide auto, ali da pređemo, stigneš. Evo, to malo još preguramo i onda ćemo da sednemo. Ćemo da vozimo, da ne bi moto uzbrdo. Pošto ne mogu ja još, pa onda mogu bar da guram uzbrdo. Da ne pravim toliki ovaj kardio napor još. Lima iza nas ide auto, ajde pomerit ćemo se malo. Mislim da sad idemo za njim, trebalo bi. Sad ćemo da vidimo samo malo. Još izađu. Sećaš da smo išli tamo desno, evo da je ovaj sad izašao pa smo se okretali. Tamo nema ništa. Ovdje isto okretnica, ja mislim za neki bus. Jeste, si, jeste. A sad ko ide? Nemam pojma ko ide bus ovdje. Ajmo, sad ćemo nizbrdo, sedamo, idemo, gas. Pa ne znam, mogu ja ići, ajde. Evo, ja ću prvi, ti iza mene. E, da su svi bilo bi interesantniji, ali kad nisu. Što bi rekao moj tata, da su babi točkovi, bila bi fićo. Ali ovdje sad, znači tamo gdje onaj desno, tu ćemo ići levo. Neću još davat gas jer nije ravno, toliko ima tamo, levo ćemo ići krivina, pa... Pusti sam nek ide, jer evo sad ćemo ovdje levo. Ne bi trebalo, nikog nema. Ja mislim da je ovu, da. Mislim, jest. Može sad. Nisam. Da. Evo ga, opet nizbrdo. A lep je pogled, ali ne vidi se sad. Ne vide ovi. Nisam dugo, brate. Uh,
Evo ga, još jedno nizbrdo. Evo ga, institut tu, ja mislim da je. Pop. Jedva sam stao, brali, diskovi su garant freli. 100%. Aj, ajde ovdje gore ćemo, da vidimo gdje ćemo. Juju. Ja ćemo skroz da im pokažem institut. Ju, znači ne smiješ da pipneš, brelo. Ja ću pipneš. Ali ne znam da li od instituta. Ali onda bi išli vamo leo, mislim, ajde, institut ko institut, nema ljudi specijalno šta da vide. Bolnica, mislim. Ništa, idemo vamo levo, idemo kući, ćemo do centra, sad je 20 do 5, a? Mogli bi do centra. Da stignemo. Ajde vamo za mnom, čekaj. Ovaj će... Ajde ovdje za auto, pa sad ćemo da imamo. Ajde, za mnom, možeš, mi upadamo prvi. Čekaj ovdje, nek prođe. Idemo ovdje. Da, ovom ćemo sad. Išao sam ovdje, znam. Išli smo, da. Malo sam se spustio, išao sam skoro 60. Ne pamtim kad sam išao 60, a rekord mi je 73.2. A s kacigom je 60, ali sad nije to Rakovac tamo da je nizbrdo. Tamo je lepše. Da imamo ovdje trokut. Ne bi trebalo, uglavnom nema nikoga. I sad ovdje se ide, dole se spusti pa se ide desno. Ja mislim prva levo pa dole, tako nešto. Smo bili jednom zalutali ovdje. Ne, ovdje smo bili. Sve ulice iste. Ovdje ćemo desno, pa... Sorry, naglo sam zakočio. Ali rupa isto, sad malo je put, tu nije baš najbolje. Snimam ja sve. Snimam od kad sam krenuo da se spuštam tamo, ono. U stvari kad smo još bili na ćošku, otac snimam. Kako mi je godilo ovo nizbrdo, jao, ju. Znaš što večera sam baš izazivao, baci unboxing, a onda sljedeći vlog nek bude onaj pošto si izeditovao. Ima kad sam nosio felne, brat, taj nisam još ni izeditovao, aj ti. Na primjer, mogu vam to spremiti, felne, kad sam nosio da merimo, mislim. Za žbice to je cirkus bio. Nosim felnu, sve mi je utrnulo. Nemoj dva vloga za redu, prvo ide unboxing. Ne, mislim da izbacit ću im unboxing sigurno. I onda taj i onda ću sa felnama, da, za merenje. Onda moram ono s goksom što smo se zezali po gradu. Kad je bila noć, ovdje ćemo levo. To moram da izbacim, to još nisam ni stigao da prebacim na telefon. Pošto meni kamera neće da očita, odnosno kompjuter neće da mi nikako očita kameru. Ubacim ja u onaj USB i ono sve ono, ali neće da je očita i gotovo. Ide sam, ne moraš jurit. Tamo on malo odmoriš. Stvarno ladno bi mogli do centra, brate. Viš da smo brzo stigli. Dobro, ali sam se presvučio. Ali ne znam, gde bi da se presvučemo. Ja se neću presvlačiti. Ovdje ćemo desno. Ajde. I sad samo pravo. I eto nas u centru skoro. Pa dobro, Petrovaradin, pa onda centar, ali dobro. To je to sve blizu, nema, to sve sad nizbrdo. To ide sam tako, ko zmaj.
Jo, kad se setim da mi je spukla guma, mi se probušila tu gore. Da, da, sam pravo, ne ovdje dole, sam pravo. Ne, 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 tu da, ne. Kad mi se bila guma probušila, tamo gore. A, to je baš tamo, ali dobro, to je baš za Mišeluk tamo za okretanje. Ali mi nećemo tuda. Kako ne znam, vidi taj znak. Ne znam, stvarno. Ne, još pravo, pa za Petrovaradin, samo pravo. Hoćeš do centra da idemo? A? I malo kroz centar i kući, sad će ti, evo, 15 do 5 je. Samo prođemo centrom. Taman malo snimim. Ja mislim da će ovo sad biti najduži vlog, sigurno. Da ću staviti jedno, ne znam, probat ću nešto da isečem, ali mislim da ću sve ostaviti. Tu se gore, ja mislim, i kreće tu da je početno. E, ovdje mi kod ovog znaka, brate, se probušila guma prošle godine, ja ga guram preko Slobode. Da, u stvari na Slobodi mi je negdje samo samo izduvala. Nije više izdržala od brzine i samo je bilo pss. Vozi, vozi slobodno. Znaš, da to ne ispadne, ne daj Bože, na nas ili nekome na auta, brate, da mu razbije šoferku ili nama. Ja ne znam kako to bez se rade. Još malo, pa ide nizbrdo. Pa možda svira koliko hoće, što bi se ja njemu sklonio. Kad biciklista smije određenu širinu da bude na putu, sad ja treba se sklonim da bi on prošao sa autom, a baš me briga. Nek zaobilazi. Ne, ovo će biti najduži vlog, realno. Ali mislim da ću tu da isključim kod Petrovaradina, tamo kod mosta, kad se spustim. Još jedan gas ovdje da dam. Još je nizbrdo. Znaš kako, ono, još jednom za kraj, ono, za kraj videa, još jednom. Da se ja spremim. Može, ja ću. Svakako idem brže. Da probam.
ga stiži. Ja sam stao tebe da sačekam. Ja ne dam nikom ispred, ne može. No, no. Ali me alergija, Nema, tebi treba ovako jedan tsunami. Stvarno je tsunami, brate, ko MT da voziš za ove stvari. Stvarno je top. 29-ka, znači fantazija s 29-kom. Kod tebe 26-ica. Kod tebe je brži start nego kod mene. Šta kažeš? Čekaj, nisam te čuo zbog vetra. Da. Tebi je brži start, ali ja te onda samo odjednom eksplodira, brale. Kao bomba! Sam viš kako ja idem, a ono ti ostaješ, a ubi se, vremo šestnici. I ovaj okreće, ali ne može da stigne. To je čar, 20. To je čar 29, definitivno. I ono, samo ide jednom pored mene, ja šestine malo idem i tebi bukvalno pored tebe, ovako možda je razlika. Evo ovako, ti si ispred mene sa ovoliko. I samo ide jednom eksplodiraš. Pa to, vrate, bomba, ja ti kažem. Eksplozija, du. Aj, taman tu ću sad isključiti vlog, mislim da je dosta za danas. Ljudi, ako vam se klip svidio, ostavite like, shareujte, subscribeujte se na kanal i uključite to zvonce. I dosta vas sam video da mi nije subscribeovano na kanal, a gledate videe. Tako da eto, ja vas molim, ako možete se subscribeujete, meni će puno značiti, a vama je to minut poslani toliko. I to je to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem videu, kako ja uvek kažem, Laliberta nona prezzo, a mi se vidimo u sljedećem klipu. To je to, pozdrav!